Ako želite da saznate kako da u Dubaju jedete za dž, nastavite da gledate ovaj video. Moramo da patimo što pričamo s ovom Jovanom. Kakvi problemi? Brendove. Ne, ja ne nosim brendove uopšte. Kakvi problemi? Kamera nam se magla. Nema fotkanja. Idemo. Ajmo. Nema, napravimo tri koraka i već je stao da fotka. Ajmo, Marko. Dobrodošli u još jednu avanturu. Nalazimo se u Jumeirah Madinat Resortu. Dakle, ovde se nalaze hoteli, vile, restorani. I ukoliko želite da osetite pravi arapski svet, morate doći ovde. Ako sednem tu da se fotkam, da li će me neko uhapsiti? Šta vi mislite? Da li je vredno rizika? Mi smo se bukvalno topili. Visoka je vlažnost vazduha i jako je teško vreme. Temperature su manje sada u septembru, ali je toliko, kao što kažem, visoka vlažnost vazduha da je, čini mi se, mnogo lakše podneti onih 50 stepeni u julu nego ovih 35-40 u septembru. Tako da ćete drugi put vidjeti malo više. Ja ću se potruditi još nešto da vam snimim, ali neće biti mnogo. Mladu damu, zdravo. A mi idemo u Tribeku. Tamo nas čeka neka beka. Ko nas čeka? Beka. Rebeka. Čekamo cecu da parkira auto. Dragi naši, kao što možete primijetiti, ovo je Jovana Bovan, slavna blogerica iz Srbije. Jovana, šta večeras imate obučeno? Imam neku haljinu, crvenu. Aha. Imam neku torbicu i... Mi želimo da čujemo brendove, poznate brendove. Ne, ja ne nosim brendove uopšte. A ne? A zašto? Pa tako. To je izvrsno. Saznate kako da u Dubaju jedete za dž, nastavite da gledate ovaj video. Možete vidjeti iz priložnog, Jovana večeras ima na sebi jedan predivan outfit. Jovana, šta imaš ove štikle predivne? Pokaži. Hvala. Lakirane.
crvena torba, bijeli lijepi šorts, ovako jedan topić crni sa sakom koji je onako jako nešto na Adidas foru, ali zapravo je koji brend, ono bješe? River Island. River Island, mi jako volimo River Island ovdje u Baju. Kao što možete vidjeti, jedan predivan make-up, ajde tamo malo bliže prema svjetlo, koje je napravila Anđela. Ne vidi se baš kao živo. Sad idemo u Miss Lilis da vidimo kako je tamo. Ostala sam vam dužna da vam ispričam kako se to u Dubaju izlazi ili večera potpuno besplatno. Znam, i meni je bilo neverovatno i dan danas mi je onako, ponekad mi je čudno da vi negde možete da izađete, a da ništa ne platite ili da odete u neki luksuzni restoran i da vam sve bude besplatno. Ali kada čujete o čemu se radi, bit će i vama jasnije. Dakle, kao što možete da pretpostavite, konkurencija je ovdje jako velika, jako puno restorana, jako puno klubova. I generalno ljudi koji se bave marketingom i promocijom su došli na ideju da popune klub mladim ljudima koji će privući druge ljude da tu večeraju ili ti da, ne znam, izađu. Znate i sami, ako odete negde, posebno kada putujete, odete negde i ne znate koji je restoran dobar, koji nije, naravno, otići ćete u onaj gde najviše ima ljudi, ili tako. Ili ako već hoćete da izađete, naravno da ćete otići u klub koji je pun, gde je prosto dobra atmosfera. Također, u većini klubova, pubova i restorana se utorkom organizuje Ladies Night. Uglavnom su to besplatni kokteli, besplatna pića, dok je hrana sa nekim popustom najčešće od 50%, što je super svakako za nas dame. I da ono što sam htjela da vam objasnim, jeste ovdje razlika između kluba i puba. Ja sam iskreno veća pristalica puba jer volim opušteniji izlazak. Jer u pubu možete da se pojavite ukoliko ste žensko, naravno u ravnoj obući, u nekoj ležernijoj, udobnijoj odeći. Dok je u klubu sve nekako luksuznije, morate se baš dobro srediti, da obujete štikle, u neki klub ne možete ni ući ukoliko ne nosite štikle. I ok je to, ali to nisam ja, na primjer. I ono što sam primetila jeste da su generalno ljudi u pubu mnogo opušteniji, da onako plešu, zezaju se za svoju dušu, dok je u klubovima nekako sve to, hajde da kažemo, isfolirano. Nekako, dopada mi se to što ljudi plešu svuda, to za razliku od Srbije gdje ljudi uglavnom stoje, gledaju, odmeravaju, ovdje se ljudi zaista zabavljaju, ali, kažem, nekako atmosfera je drugačija. Ne mogu nekako to ni da vam opišem, morali biste da iskusite da bi vam bilo zapravo jasno. Ja sam od onih ljudi koji vole da plešu i za mene je ono ravna obuća must kada izlazim. Čak mi se dešavalo eto, kada izlazim u te klubove da obojem štikle, onako da ispoštujem pravilo i da u torbu bacim ravnu obuću kako bih mogla da džuskam. I ovo je ujedno prilika da zavirite malo u sljedeći vlog.